Šta ima? Pa imam i ja, brate, ne razumijem. Imaš pičku. Ta je dobra. Pakistan. Wat, bro? Bud. Kaj problem? Das ist Musik. A, znaš i srpski, a? Ne znam, bud. Mora naučiš srpski. Odakle si, Bajan? Tu sam iz Kragujevca, daj ti ti. Ja iz Bečeja, brate. Pa što piše Srbija? Pa iz Beča si. Pa ovdje mi piše da si Srbija. Znam gdje je to? U Srbiji, brate. Tako je. Bravo, to. Išli bi tiš? I ja tebe, brate, najviše na svetu. Ozbiljno? Mame mi. Oko mene samo dileri i saneri. Šta radiš? Jel ima nemački para? Ne pitaj, brate. Ja ne znam gdje ću sa parama. Ozbiljno? Ko radi ne boji se gladi, bate. A? Ko radi ne boji se gladi. Šta, jel radiš ti? Pa mora da radim, brate. Čime se baviš? Pa sviram. Sviraš? Ja sam svirač. Sviram. Ma Ma de radim si lud, brate. Sam neradnik ceo život, moja majka zbog toga me zamrzela. Si lud? Mame mi. Jebi ga, brate. Jebi ti Nevenke? Nije Nevenka, moja majka. Kako bi ti obrio tu glavu, brate, ovdje da se obriješ, kako bi obrisala? Da je znam, meni se ne sviđa. Šta ima matora? Beži u p***motor. Dobro, bre, šta se ljuti? Šta si ljuta, ko te dira? Niko. Si u PMS opet? Tu se tada Svaki mesec. Svaka vam čast, majke. I meni bi dojadili. To piši, brate, šta ima novo? Šta? Šta ima novo, čoveče, kako je? Nema ništa dobro kod tebe. Nije dobro, brate, muka, dosadno. Isto. Odakle si mi? Iz Kruševca. Ti? Ja sam iz Kruševca. Nemoj da pričaš, brate. Koje si godište? 2004. Kad si rođena, molim te, kažem. 21. jula. Kako se zoveš, molim? Milica. Jebi ga, ja sam Stefan. Ja sam rođen 21. jula, brate. 2004. Da. Jel ovo mogu? Ja ti ne verujem, majke. Možda si me vidjela na YouTube i onda kao... A koje si ti godište, mislim, kad si ti rođen, što ne razumijem? 2004. sam. 21. jula. I ti isto, ili me farbaš sad? Pa sad sam ti rekao. Ajde ti meni pokaži lično. Pa ne mogu, ja sam u Nemačkoj, brate, ovdje nemamo lično. Sigurno. Ne mogu da verujem. Jel moguće, a? Jao, brate, pa ne znam, vidiš, možda je moguće, ako ne lažeš. Dobro. Pa ne lažem. A kaži mi... Možda ti lažeš, brate. A kaži mi, na Kosturnici koji ti je omiljeni kafić? Ne idem tamo, brate. Čoveče, ja sam u Nemačkoj. A iz kog si dela grada? U Kruševcu, u centru sam. U centru? Tamo gdje je onaj most.
Dobro. A u Zakićevoj koji ti je omiljen kafić, imaš li tamo kafića? Pa rođen sam u Nemačkoj, brate. Nisam išao u Kruševcu, u Srbiji. Dugo. Pa vidi se sad što u Kruševcu u centru nema ni jedan most. Ko bre nema most? Lepo, brate, nema most. Ne znam, na kako misliš most? Kakav most? Pa ovako ima reka, brate, most. Nema, brate. A dobro, kaži mi ti kad si poslednji put si bio na Bagdali? Na Bandali? Bagdali, da. A ja ti sve vreme pričam da nisam odatle, brate. Ovdje sam rođen. Ne smijem. Što ne smiješ? Oženjen sam, imam tetku i... Oženjen si s tetkom? Pa da, brate. Ovaj lik nas dobro sprdaja, kad kažeš. Čekaj, ćuti čas. Šta si u horoskopu? Moja majka? Ti. Nisam ništa u horoskopu, ja ne verujem u to. Pa dobro, kaži mi šta si u horoskopu, brate. Nemam pojma, brate. Ovdje u Nemačku nema horoskopa. Tamo u Nemačku izgleda nema ništa. Molim? Tamo izgleda nema ništa. Nema lično, nema horoskop, ništa nema. Ovdje je ausweis. Ili pasoš. Ajde da im pasoš. Pa gdje da ga tražimo, Kruševac mi je stao. Čuješ ti ovo, majke? A kako si došao u Nemačku bez pasoša lebati? Na crno, brate, preko reke. Preko tog mosta. Znači ti si, brate, ono... Neki mafijaš nešto. Nisam ja, moj otac. Sa S, moj otac. Ajde pričaj nemački malo. Pa ne znam šta hoćeš da kažem. Pa ne znam, kaži bilo šta. šta. Godine na nemačkom. Kaži mi tvoje godine na nemačkom. Ne smijem. Pa sad si rekao koji si godiš, znači možda da mi kažeš koliko imaš godine. Pa ne smijem. Ne smiješ ili ne znaš. Znači, ali ti kad lažeš, moraš da znaš da lažeš. Ma te znam da lažem, još vežbam, razumeš? Niko se nije rođen naučio. Aha, onda mi kaži kako se zoveš na nemačkom. Pa Stefan, brat, na nemačkom isto. I Branko na nemačkom. Kaži na nemačkom, ja sam Stefan. Ich bin Stefan. Bro? A, brat, sam dobio 5. Toliko godina. Kako? Kaži ja imam toliko i toliko godina, koliko već godina imaš. Ich hab 19 Jahre alt. A šta dobro, ništa nisi razumio. Ich habe 50 Jahre alt. Ich bin Jana. 50 godina imaš, bravo. Baba Jelena, ej. Was geht, mein Freund? Nix bei dir. Nix. Ja. Sprichst du Serbisch? Nein, was? Welche Sprache sprichst du? Türkisch. A, Türkisch. Alo, hoće da vidiš moj auto, brate. Koji auto? Vidiš što sam kupio juče. Jo, hoćeš da vidiš mog zeku? Da vidim zeku, molim te. Znaš koliko volim zečevi. Ja, duša. Joj, zemu, šapice i nogu da moj zedem. Pa nemoj na glavu da ga stavljaš, bre, on hodao po zemlji, travi, svude. Znam. Kao što ti lepe naočari. Jo, Thank you. duš. A odakle si, brate? Pa ne piše ti tamo zastava. A ne znam ja te zastave, nisam bio u školu kad pričali o tome. Majke, nisam bio u školu. Stvarno. Onda nisi školovan. I ova Nisam. pesma je tu reći. Jao, pesme, nemoj će me pogodio u srce, sve ću polovim ovdje. A vidi ovaj auto. Fića? Šta je s tobom, Fiće? A šta je to? Fića, vrat? Pa Fića? A znaš ko je ovaj auto? Ovaj znaš 100%. Čim znaš Fiću? Ne znam koja je marka.
Golf. Golf? Golf, original golf. O, dobro. A koji je tvoj omiljeni auto? Evo ga ovde. Good, good. Good. Koliko prijatelja? Kiza daj. E? Kiza. Kinsa? Anči ne vali. Anču ne beli. Ne vali ena. Je balija, no? No, daj kizu ena. Loja kize ne. Ne vali o. Ve valio? Daj kiza. Der Käse. Gerade wieder hier auf dem Omme, ne? Was ist los? Warte kurz. Und da war gerade eine Tussi, die hat einfach so ein Kleid hochgezogen und hat einfach gefingert. Mach ein bisschen Musik, bitte. А, кита го знаеш. Го. Знаеш како свира? To nešto se pravi za srpski. Убија ќе. Мајке ми заспаби. Бруда. Danke, die Bro. Респект, бруда. Наежио ме мајке. Nie wieder rasierst mein Bart ab, Alter. Ich schwöre. Guck meine Bata, бруда. Meins noch fetter als deiner. Ich schwöre, guck nach einem Tag, wie lang? Guck. Ja? Ach, hier kein. Siehst du? Ja. Guck. Ej, jebik. Serbija. Šta je bilo, bre? Ah, Deutschland. A pričaš malo Deutschland. Ja, das ist weißt du gesagt. Hoćeš da se svađamo kao na nemačkom? U stvari, ja ću na srpski, ti budi nemac. Slušaj. Oj. Da ti kažem jednu stvar. Ja sam Albanac, nisam Srbin. Nema veze, ja sam Albanac, mogu da budem i Grk, mogu šta hoće da budem, ljubite tvoj brat. Ja volim ceo ovaj svet. A vaška ful mi vese Germanis. Šta se bi rekao sad, brate? Pa ne razumeš. Pa ne razumem, ja malo se pravim onako malo, znaš, kao i ti, brate. Jesi se ti to malo razboleo, a? Ja sam se razboleo u glavu majke mi moje. Veruj mi. Ja si, znači, burek overdose si imao. Nije burek, žena. A žena overdose. Žena overdose, brat, pojela mi dušu. Žena te uzela pod svoje. Jeste, majke. Vidi ga mali, koliko ćeš malih još šiptarčića da imaš. Imat ću još jednu u 6. A, pa ti si pravi Albanac, lebac, ti poljubim krvavi čoveče. Pa šta da radiš, brate? A ti ne voliš Srbiju? A ti ne voliš Srbijata? Koliko imaš malih šačirja u kući? Za sada imam 1-3, a piće ih još jedno, pa najmanje 4. Da bude 6. Da bude 6, razumeš? Pa da, 3-4 to je 6, ko hvala Bogu. Pa da, 3-4, to je 6. Ma odakle si, bre, ozbiljno, nemoj da me zedaš. Čekaj, vidi pravi Albanac ima puške. Ma ja sam bre... Jebem li mu majku albansko? Ja sam s Kosova, ali živim u BG-u. Bravo, majke mi moje. A šta, kaži mi, molim te, šta je sad to Kosovo, ne razumijem? Kako šta je, ne razumijem. Pa ne znam. Jel Kosovo Srbija, jel Albanija, jel... Brate, Kosovo geografski, istorijski pripada Srbije, jer je Kosovo okupirano trenutno, razumeš? Znači, tamo ti vlada jedno bezakonje i anarhija. Bio sam jesti juče došao s Kosova, sad sam u BG-u. Pa kako je tamo, jel mnogo ima rasizam? Kako je, ne razumijem kako živi. Pa gledaj, brate, u suštini, ako se normalno ponašaš, niko ništa neće ti uradi. Sad malo je drugačije za ljude što žive, brate, tamo. Lajkujte stream, ljubi vas, brate. Nemoj da me lažeš, brate, streamuš. Brate, streamu si, evo gledajte, 170 ljudi. Pozdrav za sve od moje majke Mile i od mog očuha Dalibora, sve vas voli, veruj. Dalibor sa Divčibara. Dalibor, bre, znaš šta je bio Dalibor u moje vreme, bre. Imao je kocku BMW-a, bre, se lud. Nemoj ti meni tato na stream sam, bre, pusti me, pomeri si. Znaš li ti koja je najbrža životinja na svijetu? Lav. Ne.
A ko? Albanac u BMW-u. Čekaj, jole Albanac. Evo Albanac u BMW. Čekaj, majke ti, to ti dete, brate. Šta ti je, imam 21 godinu i 2 dece i 4 na putu. Daj bre, pitam te ozbiljno duže, nije to ti rođe, brat, to ti brat nešto najbolje. Ne, bre, ovo mi sin, brate, šta ti je, vidiš da puši duvan, pravi Albanac. Šta je s tobom? Ovo nije bratina, a čekaj, odakle si ti, živiš u Nemačkoj, odakle si? Tu sam u Nemačku, tu sam iz Kragujevca. A iz Kragujevca, kakav si ti, brat, kakav je ovo, brat. Lajkujte mi veruješ? ne zbog mene, zbog ovog lika. Daj da te vidim na stream, ko si, šta si, ja snimam nešto malo za YouTube, ali niko me ne voli, brat, imam 28 subscribe. Pa čekaj se. Evo ti, brate, evo ti, Hot Vojkan sam ja upisan, brate. Ne znam da li imaš TikTok, brate. Pa imam, ali se plašim da ga koristim, će postanem zavisan, brate. Brate, pa dobro, fair, brate, iskreno, znaš koja je fora, ja sam ti, brate, na TikToku, imam baš prda pregleda, pa sam mislio, kad si mi vidio da si me prepoznao, pa zato pričaš tako kao ja. Ne, majke mi. A evo se, live, Srbija, Albanija kao ona. Da, nevjerovatno. Bravo mi si. Lepota, brate, šta ćeš? A jesi našao neku devojku? Ti si ljepota tatina. Ljepota. Ljepota tatina. Alo, evo da ti pišem ja kao. Pa to. Zamisli, ja sam i ovdje i tamo. 88. Taj sam, brate. Svijem neke igrice ovo ono, ali ne ide mi nešto od ruke, jebem u Nemačkoj Hitlera. Nemoj njega da pominješ, brate. Gde ovdje kad kažeš Hitler kaput, to kao Hitler je umro. Odmah zatvor ideš. Moja drugarica kad je bila u Nemačkoj iz Prnje bacala onu foru Haji, znaš? Da. I tu bile dva policajca, odnosno, znaš koliko su smarali, brate? A to je normalno ovdje. I to mi baš rekla, nisu me pustili 15 minuta, brate. Kao dakle si, zašto, kako ti Srbije to, znaš? Baš je zlo bilo, brate. A ček, gdje si u Nemačku, u Frankfurt živiš, 100%? Jo, kaj još jednom? Ne, ček, ajde Berlin nek bude. Jo, kaj još jednom? München. Ma jo, kaj još jednom? Hamburg. Nije, u Kleve sam ja, pored Holandije. Kako ti piše Nemačka? Pa Nemačka. To je grad u Nemačkoj. To je grad u Nemačkoj, graniči se između Kleve, između Holandije i Nemačke. Da. Kleve se zove? Kleve, da. A ljudi tamo kleveću, a? Ima mnogo bauštela ovdje. Vidi kako je zljadak mali šećiri čovjek. Jo, ko da ga pravio poslastičar. Nemoj bre, lud čovjek. Kaka si ti, bratile, jo, ne bi verovao. Ništa, Batonga, ajde, tu si na live-u, brate. Javi mi se na Instagram ako hoćeš, brate. Kako ti ide Instagram? Imaš u opisu live-a, brate, na YouTube-u, tako da... Može tako, pa će se čujemo ljubavi i moja. Ajde, vidite, brat, pa se vidimo. Ajde, čao, mačo.